Стойте, галіє царське, спутайте керме мочне, газите тихим ходом. Опело гордо держимо доба єзе ночне над овом светом водом. Ту на дну, где школьки сан уморан хвата и на мертве алге тресетнице пада, лежи гробле храбрих, лежи брат до брата, Прометей наде, апостоли яда. Зар не осичате, како море мили, та не руши вечний покой палих чета? Із дубоког яза мирний дреме щили, а уморним летом зрак месеца шета. Зар не осичате із модрих дубина, да побожно страсте верх вода просута, і воздухом ігра чудна пантоміма? То велика душа покойника лута. Стойте, галіє царське, завіте у црно трубе, стражари у свечаном опело нек отпоє. Ту, где се вали љубе. Јер проћи ће много столећа ко пена што пролази морем и умре без трага. И доћи ће нова и велика смена да дом сјаја ствара на гомили рака. Али ово гроблје где је погребена огромна и страшна тајна епопеје, колевка ће бити бајке за времена, где ће дух да тражи своје корифеје. Сахранјени ту су некадашњи венци и пролазна радост целог једног рода. Зато гроб тај лежи у таласа сенци, међу недрима земље и небеског свода. Стојте, галије царске! Ако допело свршим, буктиње нек утрну, таласање умре хујно, а ви клисите у ноћ црну, побожно и нечујно, јер хоћу да влада бескрајна тишина и да мртви чују хук борбене лаве, како врелим ключем крв пенуша њина у деци, што кликћу под окриљем славе. Хоћу мира, да опело служим без суза, без речи, без уздаха меких, да дах праха сдружим с тутњавом муклом добоша далеких. Стојте, галије царске, газите тихим ходом.
opelo gordo držim, kakvo ne vide nebo još te nad ovom svetom vodom. Stojte, stojte, galije carske!